Ćao svima, ovo je prva epizoda CSGO-a. Evo ga, Milovan je tu sa mnom. Ćao ljudi. Snimamo CSGO. Evo, igrat ćemo... CSGO. Nema veze. Ja kako kažem. Igrat ću ja jednu partiju, on jednu partiju. Da, mi smo teroristi. Jo, nisam igrao odavno. Nedelju dana nisam igrao. Koliko smo bili? Jedno. Pa da. Jednog lika. Sad kad ja budem da odigram ovu rundu, ti ćeš da pričaš šta hoćeš, da jaučeš, da mjaučeš dok igraš. Jesi čuo? Nisam. Što onda odgovaraš? A? Nisam ni skontao da je tu. Šta se smeješ? Ko je usreš? Evo ga. E sad ti igraš. Butterfly. Ovo ti je bolje. Uzmi šta ćeš. Ovo ti je po meni bolje. To je... Ne! Šta klikćem? Treba mjesec. To je bolje. Pričaj. Neće pričati. Što? To je naš. Uskoro će biti 8. epizoda Clash of Clansa. Milovan mi je napravio intro. Uđite na moj kanal pa vidite. Postavio sam. Opasti bombu. Pa ne tu postavi bombu. Na B. Hoćeš je postaviti? Znaš ti kako se postavlja bomba? Ne, nisam igrao. Već smo pobedili. Pa skina ovaj. E sad ja igram. E sad će da ih ubijem. Molotov, smokduni, granate. Ja prazno mi baterije 15%. I dobro, ajde. Au! De? Ju! Kako si vidio kako su mu bele oči? Bog te, vidio sam se uplašio. Herobrine u CSGO. Pa da. Tačno u rupu. Sad ću da preuzmem bota, boli me uvo. Si to radio? Nijedan. What the? Ja rekao, to su moji. Sad ćeš jednog da preuzmem bota. Haha. Ova ima pištolj. Ne pumpericu. Postavljaš bombu? Evo postavlja. Sad idemo da ubijemo nekog. Koliko ih još ostalo? Još dvojica. Skinut ću ove hazice sa go. Sjećaš kad smo igrali na toj mapi u školi? Ovaj. Ali igrali smo CS obični. Da. Pa da. Kako? Defusing the bomb. Au jeb. Gdje mi puška? A da, preuzeo sam bota, bot je imao pušku. Hoćeš AWP ili ovo, ti igraš? Kako god hoćeš. Uzmi ti, mene je sve, ne ja igram. Ti kupaješ! Koliko si to puta u životu igra? Par puta sam.
Bog te vidi, jer ako ti to znaš da igraš, sad ćeš da odereš svakog. Evo, da, mi smo teroristi. Si ubio nekog? Evo ne. Ne. Da su tebe ubili? Da, zašto sam izabrao snajper. Pa što nisi birao ono? I preuzeo si bat. Bravo, Mić. Ovo. Ti si postavio bombu. Nisam. Igraš You are playing as bot sa Larence. Lepo ime. Za budalu. Bolje da sačuvam bombu. Kako bombu? Pa nemaš bombu. Postavljena je bila. Pucaj! Pucaj ovog. Čekaj. Malo je palo. Tek. Eto, pobedili smo. E, sad se vidite kako Tarzan kolje krokodila. A ti si Tarzan? Ne. Imam koliko imam? 0. Jo, gdje su na rama? Baš je lepo napravljena grafika. Možda se gura. Znam kad bi još bilo kokoški. Ima. Na jedan server. Na jedan server. Odigrat ću još ja jednu partiju i on jednu partiju. I onda prekidamo. Lijepo, dobro, nema nekog. Ko vodi? Postavi bombu. Idem. Najbolje ovaj naš butterfly. Aha. User, znaš koliko si me njih ubio tako? U GTA ideš ovako, klikneš desni pa levi. I onda staneš iza njega, otiš ga iza vrat i zabodeš mu nož u leđu. I ja rekao, znaš šta je ovo? Kako misliš šta? To je džamija. Vidiš? To. Evo, Mićko još jednu odigra. Ček samo da mu kupim molotov i tako to. Izvolite, još Mićko jednu odigra. Snimat ćemo valjde 10 minuta. Igraj 2 minuta. Pošto tek ovo prva epizoda. Snimat ću i... Kako se zove ona igrica? Uvijek zaboravim. Clash of Clans ili koja? Ne bre! One zmije. Ark Survival. One zmije. Slither.io. Slither.io. Eto, one zmije, ono što je izašlo novo. Držiš. Čekaj. 7355680. 608. Kako je taj zadnji broj što sam rekao, sad sam zaboravio. 8. U srcu te nosa. I to bi bilo to za epizodu. Pozdrav!